Mi smo jedina opština u Srbiji koji svakoga jutra kad pogledamo u bila stanja budžeta imamo oko 3 miliona eura. To nijedna opština u Srbiji nema. Mi smo jedina opština u Srbiji koja nema gubitaša što će javni preduzeći. I normalno ćemo raditi, radili smo dosta do sada i vidjeti sami da šta smo radili ovoga leta. Znači, radili smo planski, svaki deo grada je zastupljen po nekog ulica, soka, tu smo završavali. I ja očekujem da ako ne ove godine, da sledeće godine Pirot bude 100% asfaltiran. Kad kažem to, znači da sve ulice dobiju nova asfalt, tamo gde treba se prevede, tamo gde nema da dobije asfalt i očekujem da to tako biti. Znači, mi stvarno, kao što ste malo pre rekli, politika je život, a ovi ljudi koji nas glasaju ili ne glasaju za nas, glasaju za nekog, očekuju od nas, svih nas, da svojim delovanjem doprinesemo toga da su Pirotu bolje živi. A mi se trudimo da to bude tako. I trudimo se dalje.